pa, svima ljudi prošli lijepo tu, tu smo sad tu u Austriji, tu, mi je, tu je soba gdje mi spavaju mama i tata, tu je lijepi pogled, gledajte koliki lijepi pogled, a? Baš je lijepi pogled, iskreno je, tako da danas ću uzeti malo ovaj GoPro pa ću ići malo gore na neke planine i ću malo i snimati, tako to. Uglavnom ćemo vidjeti, tako da, i najjača stvar mi je ova tu, ovaj tu jelenko, gledajte ga, a? Gledajte kako je cute. Pogledajte ga. A baš je slatki. Baš je dobar. Uglavnom, vidjet ćemo pomalo. Uživajte. Ćao. Pozdrav svima, opet sam tu u apartmanu, bio sam malo šetat, tako da malo se vidjeli šetat, kako sam šetao i tako to, malo se vidjeli po kraju šta ima i tako to. Uglavnom da vam pokažem malo tu room tour. Evo tu su mi stvari, tu mi je krevet, tu je slika, tu je ova lampa, tu su stvari na stolu, tu je neka televizija, tu je terasa. Znači terasa tu, ima dobar pogled, terasa tu. Tu je sudoper, neka mikrovalna nešto. E tu se vidim ja u mikrovalni. Kako fora. Ok, onda imamo tu nešto za kavu, onda imamo tu nešto za podgrijat vodu, imamo špinu, imamo tu stvari, imamo frižider koji je pun. Onda imamo gore. Imamo gore neke tasne nešto. Imamo tu žlice. Imamo padele. Imamo tu neki krumpir. Med. Kekse. I to je to. Uglavnom to vas niš ne zanima. To znam ja da vas to niš ne zanima. Uglavnom gledajte vi ptica leti. Gledajte, a? Vidite. Vidite vi malo sutra. Uglavnom tu je sad bila ptica neka prošla. Tako da, ono, tu je neki kao neki jelenko i to je to. Tako da se ja lijepo malo legnem na krevet i tako to. Uglavnom, bio sam sad tamo malo kod ove žičare. I ovaj žičar nas neće uzeti gore ovaj tu koji mi ne skijamo. Jer ja baš ne znam skijat, uopće ne znam skijat. Bio sam prvo par puta i završilo je jako loše. Jedan put sam se bio zabio neki tobogan, pa sam bio zabio neku mrežu i onda sam se bio također zabio u neki stup. Pa onda mi je skija nešto negdje bila se zaglavila, pa sam se u mrežu neku opet i uglavnom bio sam, pa sam bio sam pao nekako, pa sam se sam bacio, uglavnom nikako to nije išlo. I pa svoje mama i tada dali u školu skijanja, ali opet to nije dobro prošlo, zato jer sam se bacao i uopće nisam htio da mi nitko podučava s tom skijanju. I to je to, uglavnom, da. Tako da, pogledajte vi lijepo apartman, a? Nekako malo je onako mali, ali je slatki, iskreno. Tamo je WC i tamo su, ovaj tu od mame i tate su ovaj, kao soba gdje za spavat. I ja imam tu posebno tu krevet i u sklopu kuhinje i u sklopu tu svega. Tako da, to je ovaj čisto neki apartman, kao čisto ovako, čisto neki da je. I uglavnom samo se kao prespava i da se ide odmah skijat ili tako nešto negdje vani. A ono što je još tužnije, gledajte ovo. Imamo vani pogled na hotel.
Da, mi smo u apartmanu, imamo pogled na hotel. Ali dobro, nisi nije bilo slobodno. Tako da, mislim, ako ništa, bar imamo dobar pogled. Tako da, ono. Inače, tu su tu zvona, neka zvona, ne znam ja. Tu su zvona što su bili na kravi. Znači, to se motao oko krave i onda to kad krava trči, onda zvoni. E, tako da se zna gdje je krava. Tako da, ono. Ništa, čujemo se mi pomalo. Možda se ja javi, danas je 31.12. Nova stara Silvestrovo, nova godina. Još malo i tako to. Možda vam neću baš snimat doček, ali nema veze. Će uvijet. Javit ću vam se sljedeće godine. Tako da... To je to. Da, manje više, tako da... Aj, čao, vidimo se. Ljudi, vatromet, ej, vatromet, ljudi. Aj, više ga nema. Bio je, ali više ga nema. End. Artlist.io. Thank you.
Checklist.io.